Kakav je to bio velemajstorski pogodak Robinja. Ali pogledajte potezi Robinja i ovdje je Neymara. Robinjo, pogledajte odavde Neymar što je radi, kakav mu je pas dao na Robinjo odavde glavom. Ospina je ostao zatečen ovdje. Mislim da ovo niko nije očekivao na stadion da ovako nešto naprave. Neymar i Robinjo, pogledajte Neymarovu poteza, odakle je centrirao i šta je Robinjo uradio.